A mi nastavljamo da pričamo o vakcinaciji. Sa mnom u studiju Sanja Karadžić, načelnica Odeljenja za društvene delatnosti gradske opštine Surčin. Dobro jutro, hvala što ste ovde. Dobro jutro, hvala vama. I evo, pitaću vas odmah na početku, koliko je građana do sada na vašoj gradskoj opštini vakcinisano? Pa, pre svega imunizacija, pitanje ne samo bezbednosti naše države i naših građana, nego na globalnom nivou. Dakle, krucijalno pitanje, već dva puna meseca smo u procesu imunizacije. U opštini Surčin je preko 8.500 građana vakcinisano. Mi smo počeli polovinom januara u našem domu zdravlja da vakcinišemo i evo za ova dva meseca preko 8.500 ljudi. Od toga call center primio je do sada, znači od 18. januara, 6.577 poziva i od tog broja, znači preko call centra je prijavljeno preko 4.000 ljudi. Što je dobar odziv, ako možemo da kažemo u ovom trenutku? Generalno jest. Mi imamo timove koji rade na terenu. Prošle nedelje ste radili vakcinaciju na punktovima u selima. Mi smo pratili vakcinaciju. Da li ćete nastaviti sa imunizacijom tog tipa? Jesmo, imali smo na 4 punkta, znači u 4 surčinska naselja smo organizovali vakcinaciju i to je pun pogodak zapravo, jer ovaj u pitanju su stariji sugrađani kojima je mnogo lakše da dođu do svog mesta i svoje ambulante u mestu u kom se nalaze nego da dolaze do doma zdravlja, iako je to sve blizu, generalno nije toliko ni udaljeno. Tu je vakcinisano na 4 punkta blizu 600 ljudi i ti isti ljudi će biti revakcinisani kada dođe vreme za revakcinu. I to zbunjuje građane. Dakle, oni ljudi koji su se vakcinisali na jednom punktu, na istom tom punktu bit će i revakcinisani, odnosno dobit će poziv i bit će im rečeno gde da dođu. Tako je, to je bitno da svi isprati, da prosto znaju. Oni koji su vakcinisani u domu zdravlja, tu će primiti i revakcinu, odnosno drugu dozu vakcine, a ljudi koji su vakcinisani na punktovima, tu će biti i revakcinisani. Koje su, ajde da ponovimo, prioritetne grupe, nas dosta zovu građani, kažu prijavili smo se davno, još uvek ne dobijamo poziv, svi će biti vakcinisani, svi oni koji su se prijavili, to ponavljamo još jednom, ali evo, da kažemo, po kojim prioritetnim grupama se pozivaju građani? Svakako, najstariji sugrađani su prioritet. Nepokretni sugrađani takođe, mi smo dobili preko uprave spisak nepokretnih sugrađana i odmah smo naravno reagovali u radnje sa domom zdravlja, ekipa izašla na teren i vakcinisala sve te nepokretne sugrađane, potom sugrađani stari od 65 godina, neki hronični bolesnici, znači oni koji su zapravo i najbitniji da se vakcinišu, da njih zaštitimo i sačuvamo njihove živote, a onda dolaze naravno i svi ostali. Gradska opština Surčin raspisala je konkurs za udruženje građana i civilnih društava. Jeste. Konkurs raspisujemo početkom svake godine kako bismo svima ostavili dovoljno vremena da imaju mogućnost da realizuju te svoje projekte tokom cele godine. Konkurs je raspisan 22. marta. Rok za podnošenje prijava je 12. april, to je poslednji dan za prijavu. Za tu namenu je u budžetu ove godine nešto skromnije novčanih sredstava ostavljeno. Prošle godine smo imali 9 miliona, ove godine imamo oko 6 miliona za udruženje građana i organizacije civilnih društava. Kad smo kod konkursa, tu je i konkurs za udruženje građana u oblasti socio-humanitarnog rada. Šta podrazumeva ko treba da vam prijavi? Konkretno za tu namenu 500.000 dinara je opredeljeno za Crveni krst. I za njih takođe svake godine raspisujemo konkurse. Početkom godine, onda na kraju godine opet bude konkurs za Crveni krst gde se kupuju paketići novogodišnji za decu i tako dalje. Znači, gledamo da suzbijemo siromaštvo na sve moguće načine, pa eto i preko tih konkursa. I sport je u ovo doba pandemije nekako, da kažemo, bio suzbijen, ali nam je izuzetno važan za zdravlje. Tu je javni poziv i za sportske klubove. Jeste, ograničeni smo na svim poljima, nažalost, pa i ove godine tu je takođe manji budžet nego što je bio za sportske klubove, 3 miliona dinara izdvojeno u budžetu opštine Surčin za 2021. Takođe je rok za podnošenje prijava 12. april. Sve detalje konkursa, svi zainteresovani mogu naći na sajtu opštine. Znači, tu su napisani uslovi i rok za podnošenje prijava. Sve što nije jasno, svakako postoji kontakt osoba koja se može pozvati i raspitati se oko uslova.
Gradska opština Surčin, koliko mi pratimo, zaista dosta radi, dosta ste aktivni. Pričali smo i o tome da se na opštini Surčin u čuvenoj Bojčinskoj šumi obnavljaju Bojčinske kolibe na Utičko selo. Pripremate se za sezonu, mi se svi nadamo da će sezona biti mnogo bolja nego prethodne godine. Da li će biti još nekih javnih konkursa i šta vam je u planu? Pa evo danas recimo raspisujemo javni poziv za crkve i verske zajednice, takođe to je jedna oblast života o kojoj takođe vodimo računa i svake godine finansiramo neke radove koje crkve predvide po projektima, tako da ove godine ćemo 3,5 miliona odvojiti za projekte koji se odnose na crkve i verske zajednice i evo upravo danas će biti raspisan taj javni poziv. I vi imate tokom cele godine otvoren poziv za autosedište i pakete za bebe? Jeste, to je ono na što smo nekako najponosniji, da možemo da pružimo podršku porodicama sa decom. Cele godine raspisan javni poziv za sve porodice. Šta to podrazumeva, ko da se javi? Mogu se javiti svi roditelji, staratelji i hranitelji. Znači da ne napravimo diskriminaciju, pa da kažemo samo roditelji, roditelji, staratelji, hranitelji svih beba koje su rođene tokom ove godine. Znači od početka godine do 31. decembra važi javni poziv. S tim što oni ljudi koji ne mogu da podnesu poziv na kraju godine, desi se da su bebe rođene, jel tako, i 31. i 30. njima ostavimo uvek vremena da zato javni poziv ide od recimo 10. decembra, važi za bebe koje su rođene 10. decembra prethodne godine. Roditelji mogu podneti sada poziv, dobijaju poklon paket i dobijaju autosedište. Sanja, mnogo hvala. Hvala i vama. Idemo kratko na reklame.